Mozak, uredno zapakovan u aluminijsku foliju, pronađen je na obali jezera Michigan u Wisconsinu. Veruje se da ga je voda izbacila na obalu, a policija i dalje pokušava da utvrdi kome pripada. Jeziv prizor zatekao je čovjek koji svakog jutra čisti obalu jezera. Ugledao je nešto veliko zapakovano u foliju na kojoj je bila navučena gumica. Bio sam znatiželjan, hteo sam da vidim šta je unutra i šokirao sam se, kaže Jimmy Senda koji je pronašao paket. On kaže da u prvom trenutku nije registrovao šta je pronašao, a kada je posle par trenutaka shvatio, malo je falo da ga u panici baci. Senda je odmah pozvao policiju koja je ubrzo došla na teren. Prema prvim informacijama, nije u pitanju ljudski, već životinski mozak.